Pozdrav svima ljudi, dobrodošli nazad na Minecrafta i kao što vidite mi smo na Obsidiancraftu, to jest Firecraftu pošto je bio global restart i da, to iza mene, kao što vidite facecam i to iza mene, samo ne ignorirajte to, please, tako da. I trebao sam se jako sad sam bio vani i nije baš kako je moralo biti, dosta je hladno, tako da. Idemo na prvi warp, a to je warp 1v1, tako da, tako. I to bi jedan je vs1 mora biti tamo negdje, ne znam zašto se ne vidi. Da, vidi se, ne. Uglavnom pokazat ću vam kasnije. Znači, tako to izgleda warp 1v1, tako da. Warp crates. Warp crates, kao što vidite, to je crates, sam sekund. I da, možete dobiti jedan, što je stvarno glupo, 122 i 5000 dolara. Da, dobro, evo baš ova otvara, tako da. Warp enchant je onako, dobar je, mislim to je ipak sve od mape, oni su samo to setali i stavili za XP i to, nešto mi je slab, kako se kaže, slab mi je, nije slab nego, kako se kaže, FPS mi nije baš dobar, tako da. To je nova mapa i sve to, znate već. Warp Factions, to je spawn, tako da neću to da vam kažem. Warp food je ovo, to isto znate već. Onda Warp info, to je info šta smijete i šta ne smijete. Dozvoljen je raid, dozvoljen je PvP i dozvoljena je bedrock baza. Zabranjeno je psovanje i reklamiranje drugih servera. Sljedeći warp je warp kitovi, što je jako dobro, znači vidite to slobodno si vi dođete, pogledajte, sve je dobre, znači starter je ovak, dobar je. I htio bih pozdraviti Kombo Dombo, Dakiet, to je Zvezdana koji mi uvijek lajka klip, znači hvala ti puno, evo jedno veliko srce za tebe. I da, Dragon se donja crta, Jorgan Maki 2208, Skill Aura, dobro, Agent 007 Pro i Skillex, tako da. Sljedeći warp je Warp Parkour, ZZ YouTube i samo malo, poznajemo se Darkman. Ne znam ko je Darkman iskreno. Tako da, znači taj warp parkour sam ja gradio i mogući je. Tako da. Ne znam ko je Darkman iskreno. I da, vidite. Builderi, mislim ja sam warp ranku. Da, mene su baš ovdje stavili, nažalost. Ja sam najviše radio inače, onda Factions i Maki je nešto što ja znam. Warp rankovi. Au. Jao, ne, slučajno je netko sve delete. Jao. Dobro, warp rankovi, to ste upravo sada vidjeli. I dobro, rankovi za Skype PP. TP here, kak se zove? Dragon. Ovo su Skype PvP rankovi. I da, kao što vidite ja sam ovako gledam. Ne gledam u kameru pošto nije mi baš onako. Gdje da je od mene, onda reći da još nisi mod sredio.
Ko da ne... Dobro. Znači, kao što vidite, Skylight košta 3 eura. To ovako izgleda. Sky Titan košta 5 eura. I Sky Hero košta 7 eura. To je jako dobro, valjda. Sljedeći warp je Warp Shop. Da, kog smo dovršavali. Dobro, prilično je lijep. Mislim, to je samo onako mapa, ali to sve mi smo stavljali blokove to. Onda Warp Sky PvP. Da, Sky PvP. To je jako dobro. Sky PvP je prilično lijepa mapa i ne znam gdje se tako našli, ali jako je lijepa. I da, na onom ostrvu tamo su free gapple, ali ne enčke. Onda tako to izgleda sve. Da, i tamo se možete samo ender perlati. To nitko još ne zna, valjda. Da, evo sad ću baš ću vam pokažem. Godana i pol. Ali nisu enchantne. Dobro, onda... Warp Sky Shop. Koje moram da igram na serveru? Dragon jedino. Igraš. A da, zabrav sam. Javi se carina. Pro. Ok, nisam stavio. Dobro, to nema veze. Kao što vidite, to je neke osnovne stvari, bez veze nešto. I onda, kao što vidite, to je to, isto to i to. To je samo Sky PvP. Ja, zabrav sam da imam facecam. Nice. Nice! I da, to je kao specijal za 100 subscribera, ali to sam već rekao da će biti za 55 subscribera i to sve. Nabravio sam to sve. Ja, hladno. Dobro. Kao što vidite, to je sav tim. Ovneri i kovneri su Ovner Kodo, Combo Dombo, Ovner Maki 2208, Ovner Factions, ne znam da li je on kovner ili, mislim da je kovner Onoflix i ja sam isto ko Ovner. Kao što vidite, da. Admin je Dukije, a mod je Dakijet, nažalost on je samo mod. Ne, lol. Idemo sljedeći warp, to je zadnji warp, a to je warp vanila. Da, i ja sam se samo sada prebacio, inače niko ne može. I ja sam se samo prebacio ovako u Game Mode 1. Iako želite, prijavite se za ovo, pošto ne mogu svi ovo igrati. Znači, ako želite, napišite dolje komentare, znači, ne znam da li je samo to za građenje i to, ali mislim da je. To je isto onako kao, ne smijete, znači, samo se ne smijete ubijati i onako kao na krok reko, nešto kao to. Tako da da. Da. Tako da. Dobro, i to je sve. Warp Factions. I da, ljudi, to je sve za epizodu. Ako vam se svidjela, ostavite like, share i subscribe. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi, a do tada pozdrav!